U Ivanjici se posljednjih dana beleži povećan broj registrovanih slučajeva zaraze koronavirusom. U COVID ambulanti Ivanjičkog doma zdravlja povećan je broj prvih pregleda pacijenata koji imaju simptome slične koronavirusu. Juče je registrovano čak 26 novih slučajeva zaraze. Na antigenskim testovima je testirano 60 pacijenata, a pozitivan nalaz imalo je njih 20, dok je od 20 PCR testova pozitivno bilo 6 osoba. Dr. Milorad Ramićanin, načelnik higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja u Ivanjici, upozorava da je reč o četvrtom talasu epidemije, što bez obzira na vakcinaciju koja je u toku, zahteva da budemo oprezni i poštujemo protivepidemijske mere. On također napominje da je povećan broj dece koja su pozitivna na koronavirus. Epidemiološka situacija u Ivanjici je pogoršana. Znači, svakim danom imamo sve više pacijenata koji se javljaju u našu COVID ambulantu, taj broj se kreće svakog dana je preko 100, ide i do 120, do 130, što govori o povećanoj infekciji kod ljudi. Tako, nisu svi koji dođu u COVID ambulantu baš korona, ali je i broj pozitivnih uzoraka veći nego prethodnih 20 dana. Znači, evo, juče smo imali 26 pozitivnih uzoraka na koronu od 72 testirana, što je onako jedan podatak koji je zabrinjavajući. Ja koristim ovu priliku još jedan put da zamolim naše sugrađane da mada mislim da ova korona svima, da je svima svega preko glave, da su ljudi umorni od svega, ali mi imamo taj neki četvrti talas sigurno i u Ivanjici i molim ljude da se čuvaju, da nose ove maske uvek kada su u kontaktu sa drugim ljudima, da ako se to može nekako izbjegavaju te velike skupove, te daće, te rođendane, mislim, ja razumijem da i deca hoće da imaju rođendan, ali evo imali smo skoro u školi, dete je pravilo rođendan, bilo je zaraženo i celo odeljenje možda bude zaraženo i svi su u izolaciji. Da se ne rade te stvari, da se strpe ljudi još malo, ja mislim da ovako na ovaj broj registrovanih bolesnika u Ivanjici i na broj tih koji su imali kontakt sa virusom i na ovaj broj vakcinisanih koji mi radimo, da bi mi negde u leto trebali da uđemo sa jednom mirnom situacijom i da će ova korona mora da prođe, kao i svaka druga zaraza. Znači, bukvalno idemo dotle da više neće imati ko u ovom gradu da se razboli. I želim da upozori naše sugrađane da dosta, juče je od tih 26, sedmoro dece bilo, čak jedna beba dva meseca bila pozitivna na koronu. Znači, nije još uvijek vreme za opuštanje, molim da ljudi vode računa maska i distanca, izbjegavati skupove. To je, znam da je to lako reći, da često to nije lako i uraditi, ali vas molim uvijek da ljudi vode računa o svom zdravlju. U Ivanjici je do sada vakcinisano oko 8.000 građana. Dramićanin ističe da je zadovoljan odzivom Ivanjičana i izrazio je nadu da će se, imajući u vidu vakcinaciju i imunitet koji su građani stekli nakon preležanog koronavirusa, u leto ući sa mirnom epidemiološkom situacijom. Dramićanin je ovom prilikom odgovorio na neka od ključnih pitanja kada je reč o vakcinaciji. Pre svega on je objasnio na koji način vakcine različitih proizvođača utiču na razvoj antitela i posebno istakao da su blaže neželjene reakcije na vakcinu zabeležene kod svega 20 Ivanjičana. Što se tiče vakcinacije, moram kažem da sam ja zadovoljan odzivom Ivanjičana što se tiče vakcinacije. Mene malo plašilo to, oni su u početku dozvoljavali da se vakciniše kogod je hteo, mogu da dođe na punkt, pa smo imali 400-500 ljudi dnevno koji su primali vakcinu. Verovatno su i oni koji prave plan vakcinacije mislili da neće biti takva zainteresovanost u Srbiji i ovom gradu, pa su onda uveli ograničenje da ljudi mogu se vakcinišu samo oni koji se prijave preko e-uprave. Ali izgleda da su naši mlađi sugrađani, naša deca odradili svoj posao, da su oni prijavili svoje bake, svoje deke, svoje roditelje itd. A moram da kažem i dosta mladih ljudi je primilo vakcinu, što je za svaku pohvalu. Reći vam da, znači mi smo počeli to početkom januara i da smo negde do sad podeli oko 8.000 što prve, što druge doze, što je onako dobar broj. Ja očekujem da će taj trend da se nastavi. I pre neki dan sam dobio dozvolu i od ovih ljudi iz kabineta, gore premijerke koji vode plan vakcinacije, da ćemo moći da krenemo vakcinacijom i u sela. I moram da ti sugrađanima kažem da u selima možemo da radimo samo dve vrste vakcine. Sinopharm ili AstraZeneca, jer oni zbog tih temperatura, nošenja, transporta mogu ostale vakcine, Sputnik ili Pfizer, to u selima nećemo moći. Znači, oni ljudi koji žele da prime Pfizer vakcinu, ili eventualno Sputnik koji, moram da kažem, još uvijek nije došao do Ivanjice,
da se prijave za vakcinaciju u Ivanjici, u Domu zdravlja. Teo bih da iskoristim ovu priliku, pošto postoje silne dileme, vidim da je to u medijima, raznorazni ljudi, raznorazni struka govore, pričaju ova vakcina valja, ona ne valja, tako dalje, što dovodi do nekih pogrešnih zaključaka i plaši se da će ljudi često i da se pogrešno i opredele. Prvo da kažem, znači mi u Ivanjici imamo tri vrste vakcina, AstraZeneca, Pfizer i ovu kinesku ili Sinopharm. Sputnik vakcina, ruska, AstraZeneca su potpuno iste vakcine. Znači, to je vakcina RNK, znači delić virusa na kalenjme na jedan živi adenovirus i to je vakcina. Pfizer je isto nešto slično, samo što nema tog živog adenovirusa. I ispostavilo se da sve tri vrste vakcine stvaraju brzu, dobru i kvalitetnu zaštitu. Znači, ljudi koji su primili ove vakcine i koji rade kontrolu antitela, uglavnom imaju izuzetno visok nivo antitela. Se tiče kineske vakcine, to je vakcina koja je stari model i stari način pravljanja vakcine, znači gde se bukvalno virus korone umrtvi, ne ubije se baš potpuno, ali on se dovede u stanje da može da vam izazove antitela, da napravi otpornost, ali ne može da vas razboli. Međutim, problem kod ove vakcine je što ta zaštita polako, jako sporo ide, tako da mi imamo u Ivanjici, boga mi, preko 20 ljudi koji su primili jednu dozu Sinopharm vakcine, a umeđu vremenu su oboleli. Mislim, objašnjenje je prosto, znači, oni su se zarazili, a vakcina nije uspjela da napravi dovoljnu količinu antitela koja bi sprečila bolest. Ali moram da kažem i ovo, a da i ti ljudi koji su oboleli, a primili prvu dozu Sinopharma, sve te kliničke slike su lake, tako da je i korist od te jedne vakcine velika. Tako da, znači, dobre su sve vakcine. Drugo, kad ljudi biraju, slušaju razno razne, ja moram da kažem da sve te vakcine koje dođu u Srbiju prođu test Agencije za lekove. Ja moram da kažem, pošto dugo godina pratim rad te Agencije za lekove, da je to ozbiljna jedna institucija u Srbiji, jer ja znam da mnogi vakcine i mnogi lekovi nisu mogli da prođu na tržište Srbije, jednostavno su imali neki nedostatak. To se u javnosti baš i ne priča i ne piše, ali ja znam da su neke vakcine vraćane u Mađarskoj zato što nisu bile kvalitete itd. Znači, ako je ta naša institucija rekla da te vakcine valjaju, da mogu da se daju u Srbiji, onda mislim da nema stvarno razloga da neko sad bira. Ja ću uzeti na svom ličnom primjeru. Ja sam primio Pfizer vakcinu jer je to prva vakcina koja je bila ponuđena nama lekarima i mi smo to primili ovdje, uglavnom najviše nas zdravstvenih radnika primilo to jer je to bilo u ponudi. A onda moju majku koja se prijavila preko uprave sa vakcinisom kineskom vakcinom ili mog sina koji je hteo da se vakciniše, primio je i on kinesku jer je to bilo dostupno do tog trenutka. Tako da je moj savjet ljudima koji se prijavljuju za vakcine, da onoj prijavi napišu, tamo ima jedna stavka, da biraš koju hoćeš, da napišete bilo koju vakcinu. Jer onda ćete za dva dana dobiti poziv i bit ćete vakcinisani. Znači, a kažem, svejedno, sve vakcine su dobre. S tim, ako želite da imate brzu zaštitu i to, onda izaberite AstraZeneca ili Pfizer. A ako hoćete da čekate malo duže na tu zaštitu, onda može da se bira i ta Pfizer, ova Sinopharm ili kineska vakcina. Ali verujte mi, znači, oni ljudi, ja doživljavam tamo na vakcinalnom punktu da hoće da vode sa mnom raspravu, pa ljudi, pa ni mi lekari ne znamo baš najbolje, sad nisam ni ja siguran šta je baš najbolje. Ali moram da kažem, recimo za tu AstraZeneca gde ima, vidim da ljudi neki neće da prijave se, pa onda neće da je prime, ali ako je jedna Nemačka to prijave, ako je jedna Švedska to prijave, ako je jedna Engleska, pa nije taj narod lud tamo, nisu ti lekari tamo ludi. Znači, znaju oni šta rade. Pa ne mogu ja iz Ivanjice biti sad pametniji od svih tih nemačkih, američkih, engleskih ili ruskih, u krajnjem slučaju, lekara koji su napravili te moderne vakcine koje stvaraju odličnu zaštitu. E sad, što se tiče nekih komplikacija, ja moram da kažem, od 8.000 podeljenih vakcina Ivanjice, bilo je, hajde da kažem, ukupno do 20 nekih reakcija, tipa da je neko imao neku temperaturicu dan, dva, ili neki malo jači bol. Ali verujte, reakcije kod ovih vakcina su mnogo manje nego kod vakcina koje mi dajemo kod dece, kod male dece. Tako da nijednu ozbiljnu neku reakciju nismo imali kod jednog jedinog vakcinisanog čoveka. Eto. Tako da ja molim ljude, ova korona je ozbiljna bolest. Ovo je stvarno nama poremetilo život, poremetilo sve.
Jedini spas je ovo, vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. A ne pričam da bi možda mnogi Ivanjičani, da smo imali vakcine, na vreme možda bili sad živi. Verujte. Znači, znam, mladih ljudi je ovde obolevalo i umiralo. Da je bilo u to vreme vakcina, možda bi se oni i razbolevali, ali bi bili verovatno živi. Tako da i to, ako ja primim vakcinu, pa imam jedan dan temperaturicu ili me malo boli ruku, to je mnogo, mnogo manja šteta nego da čovjek izgubi glavu zbog ove bolesti. A nikad se ne zna. Bilo je u Ivanjici, znači, dosta obolelih, ali je bilo i oko 60 smrtnih slučajeva za koje znamo. A na taj broj uvek možda dodamo još desetak ljudi koji nisu možda ni došli, a možda su umrli od korone. Dramićanin napominje da epidemiju možemo prevazići tako što ćemo se najpre vakcinisati, a potom nastaviti da se čuvamo poštujući protivepidemijske mere.